Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo pitu sa sirom. Ostanite do kraja da vidite kako to baka sprema u svojoj kuhinji. Dobar dan, dragi moji. Ovo je kanal Bakine kuhinje. I danas ćemo spremiti jednu pitu. Jednu pitu sa sirom. Ali vidjet ćete malo drugačije nego što sam dosta spremala. Zapravo imalo je slično, ali ne baš ovako. Za ovaj recept bit će nam potrebno jedna kockica kvasa, jedno jaje, koje ćemo, znači, rastopiti kvasac, dodat ćemo jaje, dodat ćemo jedan jogurt, ulja, za jedno 50 ml, brašna. Tu će nam trebati brašna oko 600 do 700 grama. Soli. I treba će nam sir. U sir će nam trebati još jedno jaje. Zapravo belance. A žumance ćemo iskoristiti da odozgor premažemo. Koristit ćemo tu i neku semenkicu na kraju. Napominjem, neću veliku količinu praviti. Nadam se da ću uspjeti, pošto je strašno velika količina. Ali želila sam ovaj recept da vam pokažem kad eto budete u prilici da napravite svoje porodici. Zamesit ćemo srednje tvrdo testo, možda malo i mekše. Pustit ćemo da ga da naraste, jedno 30 minuta, a onda krećemo sa našim receptom. Ostanite i dalje na Bakinom kanalu. To nam je naraslo i sad smo ga podelili na loptice, koliko već možete tih loptica da podelite. 2, 4, evo ja sam na 6 loptica podelila. Svako ćemo lopticu da razvijemo u kruglo, otprilike 30 cm veličine. Nadam se da me dobro čujete, nešto nisam danas baš u formi. Zato što me glava boli, kad čovjeka nešto boli, onda je teškog raspoloženja, a i nemamo do ničega, ali dobro. Će bolje. Znači, ovo jedno ćemo razviti otprilike 30 cm veličine. Zaboravila sam napomenuti da ćemo to sad svako premazati sa malo margarina. Ovo smo sir ovdje izdrobili sa jednim žumancetom, jednim belancetom, a žumance smo ostavili da imamo da odozgo premažemo. Idemo sad, znači, svaku lopticu da razvučemo. Ja ću vam jednu pokazati, što znači da se sve ostale, svih šest, tako radi. Sad razvili i sad ćemo to namazati sa margarinom. Malo je tamno, odnosno mračno, pa se izvinjavam. Napominjem da ovo možete zamijeniti sa maslacom. Znači šta imate, ja sam ovoga puta stavila margarin. Iako nisam ljubitelj margarina, ali dobro. Sad ćemo ga, da bi lakše sporadovali sa njime, da tako kažem, prebaciti u poslužavanje.
dodat ćemo sir. Sad kad smo to namazali, ostavljamo to na stranu i idemo sa sljedećom juškicom da je razvučemo. Drugo smo juškicu razvukli, prebacili je preko ove prve i mažemo je sa margarinom ili maslacem, a zatim sa sirom. Znači, stavili smo dve, još imamo četiri da prebacimo preko. Ovo zadnje ćemo premaziti samo sa margarinom. Ova se prva malo pomerila, ali dobro. Znači, jednostavno ćemo to sad uviti. Stavili fino, sve smo premazali i stavili smo malo, kao što vidite, vidim gdje sam imala, evo može. Evo i naše pite malo izblise. Prije nego što je stavimo u rernu. Kažem, malo je zahtjevna, ali je zaista fantastična. Ako imate onako krupne soli kao bako što je stavila na kraju, to će biti super. Fantastično je ukusa, verujte. Ponavljam, već po ne znam koji put. Idemo sad u rernu, znači na 200 stepeni, jedno 20 do 30 minuta. Naša pita se ispekla. Fina je, pogledajte kako je lijepo lisnata, zaista. Sačekat ćemo da se ovaj fino prohladi. Rekla sam da će to biti savršenstvo i jest. Dragi moji, dobar dan još jednom. Evo naša pita sa sirom je na stolu. Sigurna sam da je za sad najbolja koja je izašla iz bakine kuhinje. Fantastična je lisnata, pogledajte vi to. Kako je to lepo, zaista. Znači, fino lisnata, mekana, kao duša. Ovo morate probati i ovo zaista mislim da treba biti hit na bakinom kanalu. Ako mi se recept dopao, a mora vam se dopasti, pošaljite lajkić, pišite mi, obavezno napravite pa mi pošaljite sličice na bakinu kuhinju domaći video recepti na Face. I prijavite se na bakin kanal. Vidite kako iz bakinog kanala, iz bakine kuhnje, svako jutro izlaze fantastični recepti, sve lepše od lepšeg. Iako je napolju skoro 40, meni nije bilo teško da vam spremim još jedno divno iznenađenje, još jedan lep recept, pa pišite na kanalu dole ispod da li vam se ovo dopalo i dajte vaše komentare i vaše utiske. Družite se i dalje. A tekstualni deo ovog recepta pronaćete ispod samog videa, znači ima dva linka, kliknite i idete tamo na blog ili na sajt i tamo ćete naći ne samo ovaj recept, već na stotine i stotine bakinih recepta. Eto, to bi bilo sve za danas, nadam se da ste ovoga puta zadovoljni i da ćete me i dalje pratiti. Ostanite do kraja, sad ćemo ja i Dejka da izvršimo degustaciju, bez Dejke ništa, normalno.
ovaj, da čujemo njegove mišljenja, znam da će biti oduševljen. A baka vas pozdravlja, voli i ljubi odavde do neba, do zvezda i do Boga. Budite mi srećni i molim vas, delite vaše osmeha gdje god odete vi, razvučite ta vaša ustanca, učinite ljude srećni. Ostanite, znači idemo sa degustacijom. E, evo, i kada probamo. Izvoli. Pa. Što lepo, ukusno. Prelepo. Jel da je dobro? Treba da naprave sve i da probaju, neću se pokajati još. Au, čoveče. Ovo je san snova. Verite. Pogledajte. Divota. To je tako mekano. A ukus? Ukus je božanstveni. Nikad bolja, zaista nikad bolja pita nije bilo. Probajte, molim vas, i bit ćete oduševljeni. Delite ovaj recept svima vašim prijateljima. Čujemo se već sutra, dragi moji.